I nastavku slušamo priču za koju bismo voljeli da vas inspiriše. Radi se o devojci Jeleni Maletić iz Klenja kod Bogatića koja studira pravo, a uspešna je poljoprivrednica. Sa uživanjem radi na porodičnom imanju i planira da proširi i unapredi proizvodnju. Voli pravo, ali i selo. Traktor je naučila da vozi još kao dete, a poslednjih nekoliko godina Jelena sa njim radi gotovo sve poslove u polju. Dosta sam traktorom radila poslove koje se inače rade na selu, među kojima je tanjiranje, sejala sam kukuruz, sejala sam soju. Trudim se da budem sređena i u traktoru i dok radim kod kuće, naravno ne kao kada sam u gradu ili kada sam u nekom izlasku, ali svakako se trudim da to bude čisto, da to bude sređeno, da ja pre svega budem sređena, jer prvo ja treba budem zadovoljna sobom da bih mogla da radim. U Klenju gde je odrasla, Jelena vidi svoju budućnost. Na seoskom imanju ocu je najveća pomoć i podrška. Spremila je 17 hektara ovog proleća zemljišta za setu kukuruza i soje. To je sama radila. Voli traktor? Pa voli zemljište, voli Klenje i ovu sredinu, Bogatić. Pa neobično jeste, neobično, ali ne uživa u tome sad. Ali krenula je i vašim stopama i vi ste pravnik. Jeste, ja sam završio pravo, ona je od malih nogu bila sa mnom. Išla je na svim seminarima, vodio sam je i tako da je si opredelila sama. Ne odustaje od pravnog fakulteta, ali ne beži ni od teških poslova na selu. Planira modernizaciju porodične farme na kojoj godišnje utove više od 1000 svinja. Prava su jedna struka, poljoprivreda je naravno druga struka, ali ja volim i pravo i poljoprivredu, tako da sam se trudila da to uklopim i da se bavim jednim i drugim. Da spojim dve ljubavi. Živit ćeš na selu? Da, to svakako, zato što mi mnogo više prije život na selu i navikla sam na kuću, na dvorište. Jelena kaže da se na selu može živeti od svog rada. Uz pomoć države planira da kupi traktor i na proleće počne izgradnju novog objekta za uzgoj svinja.